Pripala mi je evo čast da vam se obratim. Pre svega, hteo bih da vam čestitam Dan grada. Otprilike, tačno pre 145 godina u ovo vreme, pirotski oslobodioci na čelu sa kapetanom Karanovićem su oslobodili Pirot, Pirotski okrug i celo Gornje Ponišavlje. Ovde smo da im odamo počast, da se setimo toga i mogu da kažem samo da su dali svoje živote, da mi sada živimo u miru i da imamo budućnost. Hvala vam.